A je to vrsta cveća koja je najbolja za dekoraciju venčanja, onako koja je najtrajnija? Ruže. Najlepše su. Neko moje mišljenje sad. Sve zavisi. Onaj ko gleda cenu, njemu nije bitno cveće, bitno mu je cena. A oni koji ne gledaju cenu, traže samo da je raskošno, da je lepo. Uglavnom svedenije boje traže, jer je sam čin venčanja onako otmeno neko dešavanje i treba da budu što svedenije boje. Eventualno ako je prostor baš tako beo je to, onda bi trebalo da se razbije sa nekim nijansama, mnogo lepšim, tipa roze ili tako nešto. Pa uvek je neka manja doza otmenija. E sad, sve stvari izbora, različiti su ukusi kao što znate, tako da mi ispunjavamo uglavnom želju mladenaca. Eventualno samo ko dođe kod nas i kaže prepuštamo sve vama, onda mi po našem ukrašavamo, dekorišemo stolove za mladence. Sto za mladence mora da bude dosta drugačiji od običnih stolova, jer oni su u centru pažnje. Tako da, uglavnom su to dekoracije koje ili su veće, ili su duže, u celom dužinom stola, otmenije, mnogo više cveća ide, za razliku od stolova za goste. Tu se uglavnom opredeljuju za neke visoke čaše ili niže, ali što svedenije da bude. Šta je ono najekstremnije što se do sada, da se kažu? Zid od ruža, preko 2500 ruža. Letos. Da. Je to trajalo celo? Trajalo i to je sutradan isto bilo kao novo, tako da to nam je nešto najlepše što smo do sada.